E da, to je bio taj zlatni dečko. I sad se ja sećam mog detinjstva i odrastanje uz bijelu ulozi Sirogojna, pa se odmah setim Nebojše Bakočevića, ali uvek prvo Slavka Štimca, Salaš u malom ritu i zimovanje u Jakobsfeldu. I prošle su godine i decenije i onda sam se setio tog vremena. A zašto? Pa baš zbog ovog zlatnog dečaka. Moj današnji gost, Denis Murić, zvezda u usponu. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Kako ti sad ovo sve izgleda kroz moju priču, jer verovatno te upoređuju sa tim klincima, filmskim veličinama koji su kasnije izrasli u veličini. Verujem da prija, ali verujem da predstavi neku obavezu. Pa, baš tako, mislim, naravno da prija, kom ne bi mladom glumcu prijalo poređenje s takvim velikanima, ali da, i nosi neku dozu odgovornosti koja, mislim, ja se nadam da me izgrađuje i održava u svemu tome da nekako vuče napred, nekako da prosto ima ta neka težina koju nosiš sa sobom i odgovornost koju moraš da opravdaš sada već kroz rad, tako da naravno da prija, ali baš to i nosi određenu odgovornost koja mislim da zapravo vuče napred. Nekako su, cenim sve tvoje dosadašnje uloge, baš bukvalno tvoje uloge, da ne kažem priče iz tvog života prenesene na film. Sad ćemo da pogledamo insert zapravo tizer iz Enklave, pa ćemo onda posle da razjasnimo otkud ta uloga u tako živopisnom detetu koje je tu već, da kažem, kupilo sve filmadžije. Gledamo Enklavu pa se vraćamo. Najviše volim da se igram sa mojim dedom Milutinom, koji ima 86 godina. On ima sina Voju, koji je moj tata. Milutinova ćerka Milica, moja tetka. Milutin će sada da umre jer je mnogo bolestan i ne ustaje iz kreveta. Žao mi je što će da umre jer neću imati ni sa kim da se igram jer u mom selu nema dece. Kako transporteru? Da se čuje kad ti gađa? Čuje se. Hoćeš da pitaš vani kada se mi vozimo? Vama to ne treba. Zašto? Vi ste šiptari. Pa recimo da smo Srbi! Ko je taj Baškin? Baškin je onaj čoban što ste mu ubili oca. Nikog ja nisam ubio. Mirlita! Kaži ti, mladici, da Voji ne pada ni na pamet da se mlati oklopi transporter. Ne pada mu ni na pamet! Zašto nas maltretirate? Oggi non ci sono lezioni. La scuola è chiusa. Nelegalno posjedovanje oružja je provokacija. I kao takva, izvor budućeg konflikta. Još tal dija. Nenade! Kako sad izgleda iz ove perspektive? Prošlo je mnogo godina. Dete poraslo. Pa, mislim, to ste lepo rekli, moja uloga i nekako jeste, od prvog trenutka, od kad sam počeo da snimam to, zapravo od prve probe, nekako sam znao šta igram. Tog nekog Albanca, klinca koji ima neku netrpeljivost prema Srbima i ta neka mržnja koja se u vazduhu osjeća uvek. Oni se zapravo druže, ali nekako to drugarstvo uvek ima neku granicu gde tu granicu određuje jači, gde on u tom trenutku ima pištolj, ne bi da, mada možemo i da spojlujemo, prošlo je dugo, tako da prosto to su sad neke posledice zašto taj klinac ima pištolj uopšte kod sebe, kako on dođe do tog pištolja. Mislim, to su sve neke okolnosti u kojima smo mi sličnim odrastali i neke stvarno situacije iz mog života koje su meni bile, nisu mi sad bile prekretnica za lik, ali prosto sam lakše sebi objasnio šta igram, jer se ono, dešavalo dole kod nas da čujete da je neko napao nekog,
da su neki Albanci izboli neke Srbe, nekako konstantno je neka tenzija bila i kod nas. Mislim, to se nastavilo i dalje, sad se samo to diglo na neki veći. Ti si tu ulogu odigrao i u pravom životu. Rođen u Beogradu, ali celo detinjstvo u Zvečanu. Da. I što je najgore od svega, ja sam zapravo kad sam došao u Beograd posle svega toga, posle filma, ja sam osetio sad sudbinu ovog drugog lika, Filipa, glavnog junaka, tog Srpčića koji posle dođe u Beograd, pobegne od ozdo iz tih okolnosti i njega nazivaju Šiptarom i slim tim sličnim, po njihovim rezonima, pogradnim imenima, pridjevima, epitetima, šta god. Tako da i to je možda čak i još gore, gde taj klinac stvarno dođe iz te neke bede, iz te neke tragedije od života, a zapravo se susretne ovde sa nekim etiketiranjima, predrasudama i slično. Da ga ljudi ne smatraju njihovim, a on je verovatno više naš nego svi mi zajedno. Denise, rođen si 99. te ratne godine. Naravno, ne sećaš se tih strahota i tog bombardovanja, ali verovatno i vučeš i nosiš te traume sa sobom kroz život tog prelaska u Beograd, tih verovatno sirena što deca pamte kao jezivo. Jo, ja imam tu sreću da se stvarno ne sećam uopšte rata, osim iz priča mojih roditelja. Mislim, i moju sestru, iz njihovih priča, to je bilo strašno, ali su oni u svemu tome našli neku vedrinu. A ja se stvarno ne sećam, baš sam bio mali, ja sam 11. februara rođen, tako da baš taj neki period ne pamtim. Pamtim posle neki haos na Kosovu koji se dešava oko nekih institucija, to neke ono suzavce po gradu, nešto. Mislim, dole kao neko opsadno stanje bilo neko vreme, ali sam ja opet bio klinac za to da bi razumeo celu situaciju. Stvarno, mislim, dole inače tako nekako uvek može se desiti da pukne neka bomba negde, da nešto. Tako da smo nešto mi navikli, nisam nešto obraćao pažnju, ali i sad se dole dešavaju. Da. I sad je dole faktički ratno stanje pomalo. Korpus Delija posebno poznat i čuven baš iz Zvečana. Nekako Crvena zvezda na Kosovu je klub za koji ne da se samo navija, nego se i veruje u njega. Kako da ne, naravno. Mislim, Zvečan... I to je neka porodična tradicija, pretpostavljam. Kod mene nije. Kod mene je krajska tradicija, gradska. Mislim, baš to. Zvečan je zvezdin kraj. Naš Zvečan, Kosovo, Delije Sever, to je naša ekipa starijih ljudi koji su ceo život išli na utakmice, ja ne znam, to je već 40 godina. Tako da je to neka tradicija grada koja postoji. Kod mene kućna tradicija je bilo da se navija za Partizan, ali pošto sam ja tu obožavao Zvečan i drugare i društvo, a i bivši dečko moje sestre od tada je mene nekako uveo u Zvezdu, doveo me na prvu utakmicu. I onda sam ja nekako prirodno zavoleo Zvezdu samim tim zato što sam iz tog kraja. I onda sam kao klinac krenuo da idem. To su mi bili možda najzanimljiviji trenuci gde mi idemo na utakmicu. Ono, nekad s kombijem krenemo svi zajedno, a nekad krenemo mi kao drugari. Faktički mi je svaki dolazak na utakmicu od ozdo gostovanje. Jer mi kad dolazimo na kući na Marakanu, mi faktički imamo gostovanje jer idemo 350 km u jednom pravcu. Tako da sam to kao klinac osetio. Ali moram da, fali mi jedno preko, bit će ove godine, sledeće godine. Seti se tvog prvog gostovanja na Zvezdi, odnosno domaćinstva, kako kažeš, na Zvezdi i dolaska. Tvoj prvi susret sa klubom i s ovim stadionom. Ja sam bio jako mali. Ja se sećam, nešto su meni uzeli tipa člansku kartu, ja sam imao možda 3-4 godine. Ja se sećam da su nešto samo doveli, ja sad ne znam da li je to neko sećanje ili neko lažno sećanje koje ti imaš kao klinac, ali kao da se sećam da sam samo sedeo ovako i gledao kroz one šipke, nekako mi je to neka slika koja mi je ostala. Ali smo mi posle, ja sad već ne znam koji je to period, ono 8. razred, srednja škola, nekako išli, ali sam zapravo upoznao Zvezdu u poslednjih par godina kad sam počeo da pratim i kad sam zapravo počeo gledam fudbal, da zapravo, ne znam, meni su ove 2-3 sezone sad koje igramo stvarno divne. Mislim, mi nismo prošli sad ove Rangers i to smo mi odlično igrali. Nekako Zvezda stvarno kida sad, bare meni tako deluje. Vi pamtite verovatno bolje generacije neke, ali mislim da se mi ono vraćamo lepo. Mislim, sve to sad ima smisao, bare meni. Apsolutno vidim smisla u navijanju za Zvezdu, nekako je sve moguće odjedno. Da, to je ta evropska priča, jer Zvezda su evropske utakmice, mi pamtimo istina trofejnija vremena i 91. bari, što si ti verovatno gledao kroz neke retrospektive.
Ali, eto, doživao si Liverpool za koji ljudi kažu da je najsličniji u onom vremenu, pa čak i ovaj Milan pre Rangers. Da, ja pa to sam gledao na stadionu sa Ljubivojem Ršumovićem. Bio sam sa Vukom, sa Ljubivojem. Joj, ta radost, mislim, i ta, sve te utakmice. Mi smo već bili s PSG-om, Napolijem i Liverpoolom. Evo, koja grupa. Kasnije prvakom Evropa. I Liverpool uzme Ligu šampiona. Tvoja glumačka karijera je usko vezana za Anicu Dobru. Ona je bila, ajde, kažem, ta koja je prepoznala taj zlatni grumen. I posle Minu, sa kojom si radio tekstove, odnosno pripremu za prijemni ispit. Koliko si imao godina? Ja sad imao 18 godina. Bukvalno, samo što sam napunio 18 godina. To je neki sad period u životu gdje si ti stvarno četvrta godina srednje škole. Stvarno nisam razmišljao ni o čemu, a posebno ne o fakultetu i šta ću da radim. Mislim, možda to nije normalno, ali meni je to tad tako bilo. Nekako sam bio zanesen svim drugim. I stvarno me Anica ono zvala mjesec dana pred i da se stvarno nije desio tad njen poziv, da me stvarno ono što se kaže iscimala, ne me upregnula stvarno da radim, dala mi tekstove, povezala me s Minom nekako. Sam ja to tako olako shvatio, a ona me nekako suočila s realnošću i onda sam stvarno došao i mjesec dana radio s Minom i stvarno se spremao za taj prijemnik kako treba, tako da je ona zaslužena u stvari što sam upisao sigurno. Pre Anice Dobre i pre tog ozvaničenja tvoje glumačke karijere igrao si i uloge u Enklavi i Ničije dete. Čini mi se nije bilo teško prepoznati takav talenat u malom detetu. Vraćamo se opet na Štimca i na sve ono što sam u početku. Kad si shvatio u stvari da će ti gluma biti poziv? Pa ja sam mislio da sam to shvatio prvi dan kad sam došao da glumim, ali mislim da glumim, da igram u tom filmu kao dete. Meni se to stvarno svidjelo odmah i sve to, ali nekako vremenom, baš to kad dođe neko znanje, onda dolazi i neka odgovornost. I onda se ja zapravo sam nastavio godinama posle da se pitam svaka 2-3 dana da li sam ja za taj posao. Tako da sam u suštini znao od početka da to volim i da mi to prija, ali nekako sam u radu imao stvarno puno preispitivanja. Nije to sam. A zašto? Video sam gotovo u svakom tvom intervju kao da sumnjaš u sebe. Čak do te mere da kažeš da ti je teško da odgledaš film u kom si glumio, jer vidiš samo mane. Da. Zašto? Ne znam. Mislim, to sad godinama ide sve nekako objektivnije gledam, ali nekako dok je vruće, to dok je još film, dok ne izađe, ali ja sam stvarno, to je depresija 3 dana. Mislim, posle svakog filma nije to kao. Mislim, naravno, odgledam ja neki film gdje sam svestan da sam uradio nešto dobro, ali opet ja i u svemu tome dobrom ja nađem neki, nešto što ja znam da sam loš uradio. Mislim, ti naravno svuda možda nađeš i bilo kome je zamjerku u svemu. Mislim, treba tražiti dobre strane. Ne znam što sam tako nastrojen prema sebi, prema kolegama nisam stvarno. Ja stalno ponavljam, ona tvoja minijatura iz filma Toma, taj divni lik Tominog velikog prijatelja iz detinjstva, Rame, koji se pojavljaju na početku i na kraju, koji čini mi se zaokružuje čitavu priču, je nešto posebno u tvojoj glumačkoj, bar dosadašnjoj karijeri. Ajde, odgledamo taj snimak, pa ga onda prokomentariš. Ajde. Rama i Stomi. Ko ti to odela? Ha? Pa se Rama kupila. Pa on te picnula. Ha? Ovo ti od mene. Govanc od Kanarinku. Ne zjebavam, bre. Ne zjebavam, bre, majke mi čale, nosio sa sobom dok drvo nije palo na njega. Ne zjebavam, sudario ga traktor. Pomažaj za glas, bre. Rao? Ja sam. Rao? Sedi. Gde si, bre, ti? Tu gde me ostavi. Ima nešto specifično u ovoj ulozi? Apsolutno, mislim, mislim, veliko iskustvo svakako i kao uloga i sam rad na snimanju i rad sa Bjelom, stvarno specifično iskustvo i veoma dragoceno. Ali ono što je bitno, mislim, ja sad možda malo, ali stvarno jeste, ta uloga je stvarno dobro napisana. Nekako je, tu je na početku, dobar je lik, onda kad ga vidiš na kraju, nekako
dobro je napisan ulog i nekako se sam... Koliko je prošlo godina i koliko se sve izdešavalo i na njegovom licu i na njegovom... Da, i to se nekako... Nekako se sama uloga je sebi, njen put je stvarno, ta uloga je stvarno genijalno napisana. I naravno uz pomoć Bjelinu da odigram to nekako smerom i kako treba, mislim da sam uspeo. I jesam ponosan sam stvarno na tu ulogu, posle te uloge stvarno gledao sam to i nisam našao nikakvu zamerku sebi. Eto, jedina. Da, vidiš da nađeš. Da, zato što je kratko i onda sam verovatno dobre stvari neke uradio, nisam stigao da vidim ovo drugo. Ovo kad gledam sebe sve vreme, toliko mesta da se pogreši, toliko ono... Ali, mislim sve je to... Greške su sastavni deo, ali u oku posmatrača se ne primećuju. Imao si stvarno tu i čast, verujem, i to iskustvo da si sa Nebojšem Glogovcem glumio u filmu i pretpostavljam da je to nešto nenadoknadivo. Kasnije su se ređale velike uloge, veliki pisci, veliki scenaristi, veliki režiseri i nekako mu sve to dođe normalno. Ali taj susret sa Glogovcem i to u tim godinama na početku zasigurno mnogo znači u tvojoj karijeri. Jeste. Više sam ja, mislim, nismo se sreli u kadru, nismo igrali ništa, više sam ja prozborio s njim, ali... Mislim, stvarno ono što ti ostane kao neki utisak jeste da je to stvarno jedan divan čovek. Nekako svi znamo da je on genijalan glumac i svi znamo da je on dobar čovek jer ga stvarno svi tako opisuju i to jeste tako. On je stvarno divna osoba. To je, mislim... Ja sam bio u hotelu uveče negde oko 10-11, ja čak mislim da je bilo finale Lige šampiona Borussia Bayern pre toga nešto, ono, neke godine kad je pobedio Bayern, ja mislim 2-0 ili... Maj mesec, da. Tako. I on je ušao kroz vrata i ti sad vidiš onog Glogovca, brate, mi kao neki šah igrali tamo i on kao dolazi, ono nešto put, razumeš? Kao, da, doće da večera, neće da večera, kao, šta ima tu neki šah, a da... I onda smo mi igrali šah, mislim, ono, igrali. Ja igrao, on se verovatno dosađivao. I mislim, to je jedini susret gde smo mi nešto nismo ni pričali, nešto puno, on je ono, razumeš, verovatno odmorio mozak s nama tu mi. Ja mislim, ništa ni pitali šta ti sad njega da ispituješ tu nešto, ali baš nekako normalno druženje, znaš, kao da je ušao ono moj neki stric ili neki tako neki čovjek, kao, e, gde ste, aj kao šahom. Baš onako... Da, ta neposredan, prirodan, je, stvarno... To ga je krasilo i u privatnom životu i naravno u profesionalnom kao glumca. E sad dolazimo na ovo sadašnje vreme. Opet uloga napisana za tebe, još jedna glavna uloga u tim godinama, gotovo neverovatno. To je taj zlatni dečko gde je više priča kroz fudbal, kroz sport, životna priča i sve okolnosti koje se dešavaju i tvoje generaciji, pa eto i tebi, koji si prosto u tu ulogu ušao iz svog života. Mnogo ti je tu blisko, od samog igranja fudbala, što se vidi i u snimcima, jer ti je pokret prosto fudbalski, do pripreme i do te priče tvoje generacije o svim tim udarima sa strane koje kasnije uzrokuju i imaju posljedice na život i na neko odumiranje talenta, što je najveći greh u životima mladih ljudi. Zgadi se sve čoveku nekako, ali da, eto, na mom liku nekako nisu uspeli da ogade taj fudbal, svi ti ono, ljudi sa strane koji čerupaju ili šta god rade. Ali nekako je to ono, meni glavni utisak tog filma, tog scenarija kad sam pročitao pre svega je bilo to da je taj fudbal tom čoveku prosto slamka spasa, da je to nešto za što se on uhvatio i što ga gura napred. Kao što je to, na primjer, meni bila gluma, koja me uslovno rečeno spasila ne sad sa ulice da bi ja bio neki kriminalac, nego prosto mi je dala neki put. Tako da mislim da je ovom liku taj fudbal neki put i da je to njegov put i da to sad ne može niko da mu oduzme, a nekako treba ostati svoj u svemu tome, ne izgubiti sebe, jer mi konstantno se krećemo na toj nekoj liniji, da li ćemo da pronađemo sebe ili ćemo se dopasti drugima. I u svemu tome mi nekako trudimo se da zadovoljimo te nekako recimo društvene neke norme i zahteve gde mi zapravo gubimo sebe na celom tom putu da, ono, da se dopadnemo drugima. Sam si rekao da si se i kretao u tom društvu.
Tako da, da si tu okolinu i te druge uloge doživljavao kao već viđeno, jel? Jest, pa da. Zato što nekako to su, mislim, nekako logično je kad postaneš, recimo sad kao Denis iz filma, toliko poznat i kad prosto dođeš pod neki reflektor i onda odjednom ti postaješ svačiji. Onda odjednom svako ko te sretne bilo gde ima potrebu da te pozove na piće, da te ugosti, da bi... Ja naravno razumem sve te ljude, ali ti sad ako hoćeš da ispoštuješ sve njih, ti mislim, gde si ti u svemu tome? Kaj ćeš ti da odmoriš, da se naspavaš, da... I nekako je jako teško ostati svoj u svemu tome. Ja se stvarno i u mom životu trudim da ostanem sad nešto kao svoj, da se ja držim nekih svojih principa, nego prosto da čuvam sebe u svemu tome, a opet da ispoštujem druge. Da, upravo to je pitanje. Ono što smo gledali na platnu, to je slavni fudbaler. Ovo što gledamo u tvom životu, ajde neću ja kažem slavni glumac, ali perspektivni glumac. Dakle, iste zamke koje imaš u filmu, ti verovatno sad imaš i u privatnom životu. Pa da. Novinar, represija, devojke i sve ostalo. Tako je, konstantno su, to je baš, dođeš pod neku lupu sad i javnosti i svetla i nekako... Ja se stvarno trudim da ostanem, mislim, što više svojim. Mislim, ne mogu ja pobeći od sebe nešto puno, ali se trudim da zadržim neku svoju esenciju, ono, zašto sam ja počeo ovo da radim, da bi nekako sačuvao i sebe i svoj talenat, da bi negovao, da se nekako ne bi izgubio u svim tim nekako zamajavanjima i nekim skretanjima sa tog puta koji je jasan od samog početka. Tu polivalentnost glumačku pokazuješ i na upozorištu, na daskama, kako kažu, koje živo znače. Koliko ti te uloge, recimo u jugoslovenskom dramskom Talisa, koliko ti to odgovara i koliko je to različito u odnosu na kreni, stani, što se radi u filmu? Meni pozorište, ono... Mislim, evo sad ovde piše Zvezda je život, ali i pozorište je život. I jeste, stvarno, mislim, to je floskula, ali jeste tako. Mislim, mnogo se uči u pozorištu, mnogo se i temeljno radi, nekako mnogo se dolazi do rešenja kroz neki proces koji traje 2 meseca, nekako sve to što se izrešava, mnogo stvari. Vidiš svačije procese, vidiš drugačije procese, neke ljudi oko tebe, mnogo imaš opcija da kupiš, mislim, mnogo, svega toga ima i na filmu, ali je u nekim manjim merama. Ali u pozorištu, apsolutno, ono mi mnogo veći prostor za napredak, barem se meni tako čini, jer nekako... Čini mi se da se temeljnije baviš stvarno stvarima, nekako i temama, da... A kako opstaješ s tim? Sam kažeš da te nerviraju greške i da savršenstvo juriš i nećeš ga nikad stići. Kako ti sad to izgleda u pozorištu kad nema ponavljanja? Pa, mislim, ali pozorište nekako jeste zapravo to da ti... Kroz proces dođeš do nekog nivoa koji, mislim, prihvatljiv, recimo, da mi osvojimo scenu do nekog nivoa gde ti zapravo ispod toga nećeš moći ni da ideš nikad. A kad dođeš nekako do tog nivoa, dok dođeš do toga, ti si stvarno probao sve i onda si sad već siguran da je to nekako najbolje što umeš i možeš u tom trenutku, ti zapravo u pozorištu uvijek imaš šansu da to promeniš sutra. Mi uvijek možemo se dogovorimo, pala mi je na pamet neka ideja i pred sledeću probu, pred sledeću igranje mi možemo da promenimo nešto ako nije sad neka drastična promjena, ali podložno je promjenama svakodnevnim jer svaki dan je drugo izvođenje i onda imaš ti puno opcija i tu da menjaš posle svega, nekako nije zatvoreno, nije završeno, nije zazidana kuća, nekako na filmu. Opet, kad snimiš taj kadar, to je to što si uradio za taj dan, a ovamo imaš tu neku opciju za ponovo, drugi put, drugu šansu. Tvoji filmski i fudbalski uzori se ne poklapaju, naravno, u imenu i prezimenu, ali verujem da ima sličnosti u karakterima. Ko su ti bili fudbalski uzori, a ko filmski? Pa ja nisam nešto, na primjer, stvarno nikad, ono... Evo sad, mislim, glumački isto, ni nemam neke sada kažeš uzore, stvarno da imam to neko ko mi je baš, ali postoje sad, mislim, neki, ono, meni je Messi, stvarno, Maradona mi je, stvarno mi je omiljeni bio još kad sam bio klinac, ali više iz tog nekog, ono, Maradona, sad nisam ja ništa ni gledao neke njegove utakmice, nisam ja ni mogao da gledam Maradona, ali više zbog toga šta je Maradona nekako za sve nas, mislim, Maradona je u jednom trenutku bio veći od fudbala, mislim. A i Messi mi je, mislim, isto genijalan igrač. Mislim, imam još milijardu sad igrača koje gotovim da gledam. U Zvezdinoj generaciji ti si počeo, verovatno, sa Pjanovićem, tu generaciju ili Žigić ili...
Pa Žigića se sećam nešto, to je sve generacije ono pre, to mi je sve nešto kroz maglu prošlo, mislim, kao da znam, ali ni ne znam, ono, koja je nekako prva koju sam pratio. Sećam se Kasalicu, Radonju smo isto gledali dok je bio, ali dobro, to je bilo sad već nešto skoro, pre 6-7 godina, jel, kad je Radonju? Da. A ovo, pre, kad je ono bilo, da li su igrali Kasalica, Ninković, da li je bio, čekaj, je li bio s njima, ovaj... Milijaš je bio tu nešto, tako, ta neka generacija mi se čini da sam pratio. A iz ove sad generacije stvarno mislim da imamo ono, jako dobre fudbalere, mislim, u jednom trenutku smo stvarno napred baš bili ono, dobro pokriveni. Moćni, sad. Da. Da, i dole, sad smo i odbranu, ono, kidemo. Meni je Dragović stvarno najsvetlija tačka, ono, mislim, otkad je došao. Ja otkad sam vidio njegov intervju da dolazi i kad je rekao da jedva čeka da igra za Zvezdu, da će za Džabe, jel tako rekao beš, tako ja bih za Džabe ću igrati. I zbog dede. Znači, ta ljubav, to je Zvezda, pogotovo to je Zvezda, stranci, ukratko. A Dragovića ne možemo da nazovemo strancem, bez obzira što dolazi, što igra za austrijsku reprezentaciju, ali ta čitava njegova priča i taj dolazak u Zvezdu i ta emocija koju je donao u Zvezdi Zvezda. Je stvarno za poštovanje. Ja se, evo, majke, mježem se u glavi. El, stvarno, znači, i baš me pitala drugarica jedna, kao hoćeš dres neki da ti uzmeš, Dragovićev odmah. Tako da imam ono, samo njegov dres i ovo, gajbi, ali... Jeste stvarno nekako mi od prvog trenutka i to mi osjećaj za Zvezdu da je to baš ta neka ideja o nečemu većem od svih nas, da nekako to vodi negde, nekako to kad se osjeti u igri i u svemu, to kidanje, ben Jeraković isto kako igra uz njega, mislim, nekako da. Pumpa i druge puni i tom energijom ljubavi neke najiskrenije. Kad bi sad mogao da predvidiš svoj put, odnosno da poželiš taj put, gde je ta crvena zvezda u tom glumačkom smislu, što se tiče uloge i što se tiče nekih ciljeva koje sigurno juriš? Pa ne, uopšte ne znam gde bi voleo da, gde bi voleo da je, da sad, ono, ja nešto odem i da radim, mislim. Možda neka premijer liga više nego ovamo neki Hollywood i to, ali... Stvarno ne znam, mislim, možda čak i ovamo, ono, Rusija i to, mislim, nisam se odredio nešto istog zapada, ne znam gde bi voleo, stvarno bi najviše voleo da ceo život pričam srpski jezik, nemam neke ambicije sad idem da budem... Da, vidim da si negde rekao da ti ne napomeniš da pereš tanjire po Nemačku i da ti je mnogo važno da ostaneš ovde do kraja. Pa ja bi da, to mi je nekako ono, volio bi da imam sutra decu koja pričaju srpski jezik, mislim, ono, ako bude moguće da se živi ovde, ono, do tad, ja bi stvarno volio da ostanem ovde, mislim, vidjet ćemo. Ali... Od nekih planova koji se najavljaju, neki novi scenarij, neke nove uloge, nešto novo što učiš, je li ima neka... Ponuda od preko da, ili... Da, ba i ovde od preko, sasvim sve jedno. Pa od preko nema, ali ovde im radimo ovu složnu braću, sad radim drugu sezonu. Mm-hmm. To Nele Karajlić i Okanović. Radi i Pirnat, isto producent. To radim Nemirne seriju i radim Popadio seriju sa Zokijem, Zoran Lisinec, on je radio i Tomo i režirao sa Bjelom. Tako da to super, ono, radim sad neke, to se sad... neki zanimljivi, drugačiji izazovi, radim neku komediju, to nisam radio do sad. Nije mi nešto ni na fakultetu specijalno išla komedija, tako da malo sad imam taj neki izazov. Da, vidiš, čini mi se suviše ozbiljne uloge za tvoje godine ili prosto si rođen za to. I sve teške uloge, sve polumračne i mračne uloge. Možda je do mene. Upravo to te pitam. Šta misliš? Kad biraju, zašto uzimaju baš tebe? Ne znam, ali provalio sam da me ne poznaju dobro, da zapravo imaju utisak da sam ja skroz drugačija osoba. Da ljudi imaju utisak da sam ja neki ono... Ne sad kao da pišem, ali mrgud, neki taj karakter, ono, težak lik se nešto, znaš, kao namršte nešto. Uvijek sve su to neke uloge, nešto sad, neki kriminal... Ja uopšte nisam taj lik nekako, ne znam zašto me tako zamišljaju, ali verovatno zbog nekog utiska tu, ono, ne znam. Ne znam zbog čega, ali nekako imam utisak da ljudi misle da sam mnogo ovako mračniji kao lik nego što jesam. Crvena zvezda, izabrao si gluma i Crvena zvezda i tako do kraja života. Kao što je počela priča o glumi, tako je počela i tvoja priča u Crvenoj zvezdi. Šta bi volio da doživiš
Svi bi mi voljeli opet Bari i Tokio, što nisi, ali ima nagoveštaja da je to moguće u nekim snovima. Ako ništa drugo, onda je bar moguće kroz ovaj zvezdin put. Ne, meni je, znači, mislim, za zvezdu me pitate. Da. Pa ja sam skoro nešto pričao s drugarom i on meni kaže, brate, zamislio osvojimo Ligu šampiona. I to sad nekako ono, znaš, kao bilo bi da mi je neko to rekao kao pre 3 godine, ja bih rekao, ma vaši, brate, šta? Nekako mi to sad nije toliko daleko. Mislim, ne mora Liga šampiona, može i Evropa, mislim. Ali nekako mi deluje stvarno da smo blizu. Pa sad je Rangers igrao finale, je li tako? Tako je. Pa šta oni, 2-3 smo igrali s njima ovdje. I bio na domak da ga da uzme. Znači... To je tu. Tako da, mislim, nismo mi nešto. Liverpool smo isto dobili 2-0. Mislim, dobro, na Marakani padaju, ali... Mislim, što nekako mi nije to uopšte toliko neverovatno da mi kao deluje sad kao nekako ranije, kad god uđemo, nekako sam imao osjećaj kod Srbije kad ode na svetsko prvenstvo. Nekako sad imam neki osjećaj da mi stvarno možemo u tom Kataru nešto da uradim s reprezentacijom. Tako da, ja stvarno, ono, možda je to neka sad energija koja nema neko pokriće, ali mislim da u igri ima. Ali svakako dobro priviđenje. Kao čovek od glume, od profesije, kulise ti mnogo znače. Pretpostavljam da ti ambijent zvezdinog severa i svega toga na Marakani daje neku dodatnu inspiraciju u svemu. Ja sam zavoleo stvarno prvo navijanje, pa zvezdu. Jer ja bih mogao kažem, stvarno sam zavoleo zvezdu posljednjih par godina. Jer ja sam stvarno zavoleo huk severa od kad ono uđeš gore, od kad krene to navijanje, zajedništvo, to, mislim, meni je to bilo stvarno pokretač i u tom trenutku. I ono, bre, onda promuknem, posle 3 dana se sećam utakmice, mislim, nekako mi je ceo taj trip bio veći od svega toga. A, što sam ja krenuo pričao? Ali da, prvo sam, znači, to, tribina mi je stvarno nekako, nisam ja nikad bio sad nešto grupe i to, ali mislim, ono, volim ceo taj trip i ono, volim i da se oblačim tako i da ono, nekako mi je ceo taj trip navijački, neki kodeks i to sve još od kao klinac, to mi je nekako usađeno i voleo sam celu tu priču i gotivio sam onu zdravu priču, navijačku, pravu, ono, nekako, to mi sad meni tako i deluje tribina sad, mislim. Sve kako treba. Da. I da završimo u tom muzičkom stilu bliže tvojoj generaciji nego mojoj i čini mi se da ta muzika Cobetova onako oslikava i sliku i ovo vreme i da ti je bliska, verujem, i u svakom pogledu. Pa naravno, mislim, to je tako mi sad. Znaš kao ono, često se desi negde kao pustiš Cobija, kao a šta mi puštaš to? Kao, druže, to je to, mi to, mislim, slušamo, tu sad ne, mislim, nemaš ti sad tu kao da se nešto praviš, ja kao, ja to ne slušam. To je otisak našeg vremena i to je tako. Mislim, ti sam možeš se praviš, možda ja ne slušam Cobija svaki dan po ceo dan, ali se desi nekada ga pustiš, brate, realno, nije sad. Tako da jeste, mislim, nekako, jeste otisak i utisak vremena nekako u kom živimo. Ostajemo u tom vremenu puno. Hvala na gostovanju. Želim ti bezbroj velikih uloga. Ti sigurno to možeš, budi manje kritičan, odnosno samo kritičan. Sve to jako, jako dobro izgleda. Hvala vam puno, uživao sam u razgovoru, zaista. Ajmo Cobe i opet Zlatni dečko. Cobi, jesi ti radio? Trakum.